Luna i Leo. Zdravo društvo, hajde da se igramo u parku i učimo boje. O, vidi, lopta. Koje je boje ova lopta? Narandžasta. Tako je, lopta je narandžasta. O, i ja sam postao narandžast. Mnogo volim da se ljuljam, ali pre nego što počnemo da se ljuljamo, recite mi koja je boja ova ljuljaška? Crvena. Ljuljaška je crvena. O Bože, i ja sam postao crven. Šta se ovo dešava? Idemo sada da još malo istražimo šta ima na igralištu. Točak za okretanje, pa to je super. Recite mi koja je boja ovaj točak? Plave. Bravo, točak je plave boje. Evo, sad sam još i plav postao, joj. Baš neki interesantan cvetić. Recite mi koje je boje ovaj cvet? Žuti. Tačno tako, maslačak je žut. A i ja sam sada postao žut. Na ovom prasencetu možemo da se klackamo. Da li prepoznajete boju prasenceta? Da, prasence je roze. Tačno tako, prasence je roze. Evo ponovo. Recite mi, drugari, koje je boje trava? Zelena. Bravo, trava je zelena. Pa nema veze što sam postao zelen. Meni je zelena omiljena boja. Hajde sada da popijemo po jedan sok. Koje je boje sokić, recite mi? Ljubičast. Bravo, sok od grožđa je ljubičast. Čini mi se da je ovo neki čaroban sok. Pretvorio me u ljubičastog dečaka. Ja sam se super izigrao u parkiću. Nadam se da ste i vi. Ali sada moram kući. Do sledećeg viđenja. Ćao! Zdravo drugari, danas ćemo učiti brojeve od 1 do 10. Pa da počnemo. Jedna lopta, jedan autić, dva autića, dva. Jedno srce, dva srca, tri srca, tri. Jedna lutka, dve lutke, tri lutke, četiri lutke, četiri. Jedan balon, dva balona, tri balona, četiri balona, pet balona, pet. Jedan cvetić, dva cvetića, tri cvetića, četiri cvetića, pet cvetića, šest cvetića, šest. Jedno drvo, dva drveta, tri drveta, četiri drveta, pet drveta, šest drveta, sedam drveta, sedam. Jedan oblak, dva oblaka, tri oblaka, četiri oblaka, pet oblaka, šest oblaka, sedam oblaka, osam oblaka, osam. Jedan leptir, dva leptira, tri leptira, četiri leptira, pet leptira, šest leptira, sedam leptira, osam leptira, devet leptira, devet. Jedan list, dva lista, tri lista, četiri lista, pet listova, šest listova, sedam listova, osam listova, devet listova, deset listova, deset. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Bravo drugari, naučili smo brojeve. Do sledećeg viđenja. Ćao!
dosadno mi je. I meni. Hej, deco, šta radite? Dosadno nam je, mama. Pada kiša i ne možemo da se igramo. Dobro, hajde onda da pričamo o osjećanjima. Dosada je jedno od osjećanja. Dosadno. Šta mislite, da li je Nini dosadno? Ne, Nina deluje srećno. Tačno, Nina je srećna. Srećna! A sad? Tužna. Nina je tužna. Vrati joj njenu igračku. Možete li da se setite još nekih osjećanja? Kada sam išao u školu, padala je kiša i čekao sam autobus. Kola su prošla pored mene i poprskala me vodom. Bio sam ljut kao ris. Grrrr. Ljut. A kad smo mi išli u šetnju na plažu, videla sam da se prodaje sladoled i bila sam tako uzbuđena. Wow! Uzbuđena! Pre nekoliko dana kada se Leo popeo na drvo da bere trešnje, ja sam bila jako uplašena jer sam se bojala da ne padne. Uplašena. Vidite, deco, sve te stvari koje ste osjetili su osjećanja. Hajde da ponovimo o kojim to osjećanjima smo pričali. Dosadno. Srećna. Tužna. Grrrr. Ljut. Wow. Uzbuđena. Uplašena. Deco, da li vam je još uvek dosadno? Ne! Zdravo, deco! Hajde da učimo oblike. Oblici su svuda oko nas. Sve što vidimo sastoji se od oblika. Ali koji su sve to oblici? Hajde da vidimo. Krug. Krug je oblik koji nema uglove. Sastoji se od jedne linije. Možete li da pronađete krug na ovim predmetima? Bravo! Svi ovi predmeti sadrže krug. Elipsa. Elipsa je slična krugu, samo što je malo spljeskana u sredini. Hajde da vidimo gde se krije elipsa na ovim stvarima. To je super, odlično! Trougao. Trougao je ovaj oštar oblik sa 3 ugla i 3 stranice. Mnogo predmeta sadrži u sebi trougao. Hajde da vidimo gde se kriju.
Dobro ste se snašli. To su sve trouglovi. Kvadrat. Ovo je kvadrat. Ima 4 ugla i 4 strane. Hajde da pronađemo kvadrat na ovim predmetima. Tako je, pronašli smo kvadrate. Pravougaonik. Pravougaonik je sličan kvadratu. Također ima 4 ugla i 4 strane, ali su mu 2 strane malo duže. Idemo da pronađemo pravougaonik na ovim predmetima. Tako je, bravo, sve su to pravougaonici. Romb. Ovaj oblik je malo smešan. Također ima 4 ugla i 4 strane. Malo podsjeća na kvadrat, a malo se razvukao i naoštrio kao trougao. Meni se čini da su se to 2 trougla stopila zajedno. Šta vi mislite? Svi ovi objekti sadrže romb u sebi. Hajde da vidimo gde su. Odlično, sve ste pronašli. Hajde da ponovimo još jednom koje smo oblike naučili. Krug, elipsa, trougao, kvadrat, pravougaonik i romb. Bravo! Naučili smo 6 oblika i pronašli ih skrivene na predmetima. Idemo sada na zasluženi odmor. Do sljedećeg viđenja. Ćao!